Gumarima u goste stiže Mladost Gat, jedini prvoligaš bez poraza u dosadašnjem delu takmičenja. Kako ističe šef struke Trajala Dejan Branković, očekuje jednu pravu takmičarsku utakmicu jer je cilj pozitivan rezultat, tako da će se u ponedeljak nadigravati sa Novosađanima. Nama je cilj ostvarenje, svaka utakmica idemo na pobedu, bilo koji protivnik da je pred nama, ali očigledno da je motivacija i stepen pripremnosti u odnosu na ekipe koje nam dolaze, pogotovo sada GAT, jeste da smo obazrivi, da smo malo više fokusirani zbog jačine protivnika i kao i protiv bilo kog drugog protivnika da ćemo maksimum od sebe da ostvarimo pozitivan rezultat. Šta će biti naš glavni adut? Pa mislim da kompaktnost i mislim da njihova atmosfera sama između njih samih u slučionici koja sada je na nekom, mogu da kažem, visokom nivou i mislim da su i oni svesni šta nas očekuje u ponedeljak i da će da daju sve maksimum od sebe. Motiviše da damo sve od sebe i upišemo tri boda je što nam dolazi iskusna ekipa koja pretenduje da sledeće sezone igra Superligu Srbije. Jasan je štoper Faruk Bihorac. Što se tiče ekipe Mladost Gata, znamo svi o kojoj ekipi se radi. Dosta iskusna ekipa, Superligaška, pre dve godine su bili Superligaška ekipa. Što se tiče nas, ja se nadam, ja verujem u ove momke pre svega. Kogod izađu ponedeljak daće svoj maksimum, bit ćemo u zajedništvu i nadam se da ćemo doći do povoljnog rezultata, to je tri boda. Samopouzdanje na nivou s obzirom na poslednju pobedu? Naravno, samopouzdanje na nivou. Nadam se da ćemo nastaviti ovaj kontinuitet i dobrih igara i što kažemo, naravno, kontinuitet i bodova i nadam se da kogod izađu ponedeljak da će dati svoj maksimum, da ćemo naravno doći do povoljnog rezultata, to je tri boda. Od početka prvenstva Trajal prate veliki kadrovski problemi, te se tako još uvek ne zna ko će biti u sastavu za meč sa Gatom.